Može srednji budžet. Izvoli. To si luks, čekaj, idem ja, vidim ja tebe. Možeš, ajde. Ja neću ove komentare su tvoj budžet ovog puta. Neću večeras kod Milana, mislim, ima pametnijih stvari od ovog. Ali mogu samo da ti kažem da, što se mene tiče, jedino se nadam da ćeš biti istrajan, što bi reklo pismo, u ovome što si sad... U ovome što sad radim, da. Stefan Mihić, srednji budžet. Ma da, imali smo obračun kod OK Korala, iznervirao si me u pizdu materinu. Pa ste proveli vrijeme zajedno na Robi. Ali smo bili, znaš kako? Samo ti. Ljudi, samo tiše, molim vas. To je moj brat Smardelj. To je moj brat Smardelja, proveli smo toliko vremena zajedno. On je bio u kavezu, ja sam malo bio onako u pokretu, ali ja sam mogao više da najebem, on je bio na sigurnom. Stefan Mihić, totalno lud, znači totalno lud čovek. Onaj Stefan Mihić kog sam imao prilike kroz ne znam koliko sati provedenih na Mardelju, brate, Debra iz Huda, mi braća, buks na ovo ono, stvarno je totalno drugačiji lik nego ovde za crnim stolom i u kući. Da li se on... On se nekad i trudi da na silu bude... Šta kaže? Rekla je da u slobodno vreme nešto radi o ovoj stvari. Lični konflikt je okej, možete to slobodno udrite. Mi imamo vremena do pola sedam minimum. A što se mene tiče, možemo i do osam ili kako mi će ume, možemo i do devet, možemo i da ne jedemo. Možemo dočekati Milano što da. Da, možemo i Milančeta da dočekamo. Sve zavisi od vas, mislim, zavisi od mene. Ja nisam neko preterano kenjalo, ali volim lepo da... Ali voliš da kažem. Volim da kenjam, da. Danas sam raspoložen za divno čudo, normalan sam, tako da uživajte u tome, da ne budete napušeni. A možda će neki biti, pošto će se sigurno buniti, zašto meni mali budžet? Ako mi se iko bude bunio danas za dva soma, znači on. Mihiću, totalno si drugačiji lik tamo, van crnog stola i van ove kuće, a ovde si, brate, ja ne znam, nekad je okej napraviti reality, napraviti show, ali nekad preteraš... Ne, ne sviđa mi se, rekao sam ti. Šta mi se sviđa kad mi ti kažeš da preterujem u nekim stvarima? Dobro, ja preterujem, čekaj. Brate, ja... Znaš ti da ja... Ja apsolutno nemam pravo da solim pamet ljudima. Ali, s moje tačke gledešta, evo ti glede kao lika koji je najnormalniji, koji trenutno ima podelu budžeta i on mora da komentariše drugog lika. Kako te pogledam, da sam normalan. Da. Trenutno sam normalan i trenutno me glede kao ne Nenada Ša, nego glede kao Žika. Evo, ja sam Žika. Ja tvoj gledam kao mog druga brata. Žika tebe savjetuje da problemi koje imaš recimo sa Đoletom. Znači, ja sam tebi rekao i kad smo bili u zatvoru, Đole, nemoj ovo pogrešno da shvatiš što ću reći, ali Đole nije mačo, nije vau, vau. Drugo je sad da ti ustaneš sa Mensurom, sa Osmakčićem, lupom sa Zolom, sa nekim likovima da uđeš u neku raspravu pa i da se pobiješ jebe u mater, brate, pa nekako muške, gledaj, ne, ali kažem, nije ni, brate, ružno, ni ono, muške, jebi ga, ko je jače, desilo se, ode se u pičku materinu, ali Đoleta, ja sam ti rekao, odvratno je što ti Đole govori. Ne, samo molim te da ti kažem. Samo ti kažem od stvara. Morat, mislim, sad idemo dalje u trčine, pošto je kao glup. Takve stvari se ne rade za crnim stolom. Takve stvari se ne rade za crnim stolom. To što sada ti radiš nije okej. Ono što ti ne voliš da se radi prema tebi, ono što ti nema dobro, Mensur je malo laki, malo nervozan. Ono što ti radiš ovde neke stvari, propagiraš neke principe, kodekse, da se neke stvari ne rade za crnim stolom. A šta sam ja tebi pogrešno, brate, rekao? Ja sam tebe malo pre saslušao. Ne, ti mene prekidaš u mom izlaganju, ti mene nisi saslušao. Ali ti si očigledno dečko koji opet hoće... Pa ti mene nisi saslušao do kraja. Ali ti mene nisi saslušao do kraja. Pokažeš svoje pravo lice. Ništa toliko, srednji budžet za Mihića. Zavole me kurat. E, moje pravo lice da ti je ovo drugi minus kod mene i više nemaš minus. Imaš pravo da pričam.
ovo ti je poslednji minus. Idemo na veliki budžet. Što se tiče velikog budžeta, luks. Ovo ti je drugi minus. Nije me dečko ni saslušao, skače mi. Nije me ni saslušao. Ne, nisi me saslušao, prekidaš me, nekulturan si. Što se tiče sledećeg velikog budžeta, što se tiče mog drugara Luksa, ti si meni drug, ti si meni brat. Ti ćeš meni, ti i ja smo se upoznali i napolju, ti ćeš meni biti drug i napolju, bit ćeš moj brat uvek, ti mene nikad nisi izdao, nikad, ne zanima me nek dečko pričao sam sa sobom. Ti si pričao sam, on pričao sam sa sobom, ti si meni brat ovaj. Ti si uvek stao uz mene i staćeš uz mene uvek. Ti si neko ko me nikad nije prodao. Napušiš mi se glavić. Napušiš se kurca, magarče. Ti me nisi ne saslušao, ti si magarac jedan koji prekida i da se kačeš na neko koji joj priči, to možeš, ali s nekim drugim. Sise ga. Kažeš mi da sisam. Bratino moja, volite brat. Izlaganja za stolom su ti top, izlaganja za stolom su ti najbolja, tvoji roditelji me vole, meni je drago što vide u meni da sam ti pravi prijatelj, vide u meni da sam ti drug, imat ćeš me za druge napolju, ti si jedan od retkih likova u realitiju sa kojima ću nastaviti druženje napolju, zaslužuješ apsolutno veliki budžet, komentariš i svoj mozak, zaslužuješ srednji budžet. A, brate, ne zanima me liko. Ono, drugi minus, čao. To je to što, to je što kakav... Ti si dečko, pokazujem. Ja zašto sam ustao kažem, ko ne vidim, da mi neko vreme... Nisi me saslušao, nisi me saslušao. Nisi me saslušao. A kada je bilo pitanje sa tobom i sa Dinom, kada je bilo pitanje sa tobom... Ma ja s budalom se sad... Hvala što mene neću da ispuštiti. Nema veze, ne zanima, ne zanima me čovjek. Evo ti ruka za sve što pokazuješ ovde. Ako me tvoji roditelji vole, znači vide u meni pravog drugara. Veliki budžet za tebe uvek od mene, šta god ti treba, tu sam, tu si. Nemoš šta da davim. Brate, nemoš greške ovde. Po meni ti i ono tvoje lupetaranje i zajebancije, meni to zanimljivo. Ti si, brate, ti si real lik, to je to. Hvala. A ti si real, jel, ja? Ti si me najprevrtljivija osoba ovdje, brez sada će bilo. Mali budžet. Dobro. Mali budžet, sad ću ti reći zašto, brate. Pa dobro, nisi, dobro. Ne. Ne, ne, ne. Sad ću ti reći zašto, brate. A zna, zato što ono bilo sprnjeno. Ne, evo, ako može malo paže, samo da kažem. Sandiju. Po ulazku ovde, bio si mi ono zanimljiv lik, gotivan lik, te sve fore što radiš i sa lovom i to, uvek sam kapirao da ti praviš ovo, da je tebi sprdnje i da gledaš kako se ljudi lože ovo ono. Zgotivio sam te, imamo neke zajedničke prijatelje, naravno koji su stvarno onako što se kaže drugačije, koje su prava braća, zbog toga sam te još posebno zgotivio. I mislio sam da negde imaš i ti to u sebi kao što imaju ti momci. Znači, ako nekog poštuješ, poštuješ ga do kraja, maks. Znači, nema ovo, brate, pogotovo ovih po 10 dinara, ovo je igra. Nama daju ljudi ovde da se igramo i da vidimo ko će kako da reaguje i ko padne na ispitu, kao što pojedini padaju na ispitu. A nije to, to si mi prošle nedelje isto dao i nisam. Ne, prošle nedelje sam ti dao, gledaj, bez obzira na to. A dao si, jeo, gladan si bio, dao sam ti uvek. Sve stoji i ti ćeš, ti od mene možeš. Pa dobro, rekao si, neće. Tebra, i to ko je kome dao, evo, to što mi pričate sad ovako. Prvo, ja sam bolje čovek od svih vas ovde, zajedno, to ću da ti kažem. Ja sam čovek koji će svakom da da sve da jede, da obuče, ne znam šta, ako mogu i bubreg da dam. Tako da, meni ko je dao, dao sam ti pirinač, dao sam ti dedeš i to... Pa nije to, ali ti to govoriš, naglašuješ. Ne, ja to ne naglašuješ. Ja naglašavam da si ti koji meni glumiš drugara ovde. Ja tebi glumim. Ne, glumiš da smo ti ja dobri. Uvek sam bio pošten, sam bio do tebe. Ti dođeš da ti tara u trenutku mog sjeba kad mi pali stvari i baca u jezero, tebi daje ponudu 10.000 dinara i ti hoćeš da uđeš u jezero. Nisam ja. Ja čujem na Motoroli, druže. Za pecom. Ja čujem na Motoroli, dok sam u zatvoru, čujem na Motoroli, vadite ovog Sendija, Sandija, tako čujem iz jezera. Ja u tom trenutku pomišljam da čovek ulazi u jezero, veruj mi, da vadi moje stvari. Nisam ja bio ni u jezeru.
Ti si hteo da uđeš u jezero. Ja sam mislio da ti ulaziš u jezero da vadiš moje stvari, brate. Znaš, ja sam rekao, jebote, kakav čovek. Svaka mu... Ja rekao, svaka mu čast. Rekao, ljudina, jebote. Onda dolazim, brate, u kuću. I ja pitam tebe, ovde sedim za stolom i ja te pitam onako... Lave, hteo si da uđeš u jezero, ja sad očekujem da mi kaže, da, brate, hteo sam da uzmem neke tvoje stvari da ih spasim, razumeš? On kaže, pa da, Tara mi nudila 10 soma da uđem u jezero, da je prebacim do tamo. Da te ubije. Mislim, to je film, to je Hollywood, druže, to ne može da se desi ni za 5 života, to je ono Robinson Crusoe. Ali meni u glavi, jel realno lik i ja gotivni, pričamo o svemu, zezamo se, aj podelimo sve, reku. Ja gledam, rekao, sprdnja, ajde lova, kradeš ljudima, ovo ono, sprdnja, nije to krađa. Da je realna cijena, tako se naplaćuje prema građana. Okej, ja sam u trenutku, mene je to tebe ubilo, majke. Đole zna ovoga kao zove, kako se ovaj zove, gdje Đole? Ne, Boba Tezga. Gdje ovaj, gdje svinja vepar? Gdje svinja vepar? Ovaj gospodinče nema, on zna koliko ide te skele, to ne bi zna. Evo, i to je ono što je mene, brate, u trenutku... Ja sam znao da će to tebe pogoditi. To je ubilo me, tebra, nije me pogodio, nisam očekivao. Ti se pogoditi, ajde, ubilo. Ne, brate, jer sam gledao sam te drugačije, ja sam smatrao da ti ulaziš u jezero, brate, meni, da izvadiš nešto, ja sam tako doživao, jer smo mi mnogo dobri, kao. A ti ulaziš, čoveče, da proveriš da li je hladna voda, to si mi rekao, proveriš i za 10 soma da otploviš ko Robinson Crusoe, da, brate, kao dođete do mene... Ti i ona, misliš, šta ste očekivali? Prvo što, ja sam ti rekao šta bi dobili. Ja sam imao u džepovima, evo vidio je car, kamenčuge ovolike. Tako da kogod je teo da dođe... Leda, ja sam to prvo... Muško, žensko, pera, vika, žika, laza, ode se u pizdu materi. Puni džepovi! Ja sam trsao čoveče to već. To je bila ideja da ga spasno. Ma nije bilo. Znaš ti šta on još htio da rekao? On je htio da skine ova vrata bijela i da mu to bude kao splav. Zamisli, veslo, ja ne znam ideja. Prvo ti živimo u Hollywoodu, nije film ovo, nemamo studio one napraviti. Ovako si prea meni cool. Nis, gleda, ja... Ali to te, bra, ne mogu, veruj mi... Mislim, došao bi trenutak da ti zamerim, svakako, ali eto prilike sada... Pa dobro, mislim, ja sam to, ajde, možda napravio malo, ali gledaj, ti si, ja sam tebe isto, mislim, gotivim te, ali sam ti isto... Dobro, sad ćeš ti reći da opet ložim da sam ti davo i to. To nije problem. Nije to problem. Ja ću uvek tebi dati to. Ko kome da hranu, ko ne, ne mi napominje to. Ali ti više, na primer, ceniš onog ko nije bio prema tebi dobar. Kad te pluni, ti više njega ceniš. Ne, ne kažem ja za Dina. E, to je poenta. Ti više njega, ili ceniš onog ko nije bio prema tebi dobar, nego prema meni, na primer, i drugima koji tebi su. Nije čuo ni do kraja. Ne, hoću da... Dečko, ti želiš sam... Hoću da kažem to. Nećeš me naterati, te prebijem kovo. Ja ti nisam Đole. Najgoru moguću početak. Pa najgoru moguću početak. Ima sila, ima naroda. Ja mogu samo da te prebijem. Samo na kraju daj Tari Simo veliki budžet i to će ti biti šlag na to. Nabijem i narod i tebe na kurac. Evo, ja sam čovek koji nabije narod i tebe na kurac. Ne treba nabiješ, ja samo kažem da te podela budžeta. Tako da to narod i to nabijem i tebe i narod na kurac. Magarče jedan. Ti si za mene magar. Prema Dinu, prema meni koji... Magare kojenjač. Dobro, ne. Bije Đole. Bije Đole. Bije Đole. Ti si pička koji bije Srbije. Sad čekaj, jer te udario... Ne pričam sa pičkama. Ne pričam sa pičkama. Sa pičkama ne pričam. Pa nisam u školi za retardirane, za malovnike, pa ono što ti pričaš da ima smisla. Ali mi se smeješ sa Tarom i Sanom. Ovdje kad sedite, podjebavate me krivo. Ima Dalila? Ne, hoću to sam. Čekaj, Stefan, sam malo. Govorit ćeš, ja neću ustati. Dečko, slušaj, mnogo si glup, izlaganja su ti glupa. Ono, do jaja, niko te ne sluša. To je poenta što ti misliš da... Ne. Misli da si majmun i ludak. Ne, to sam prvo kažem samo. Ti si, na primar... Ti i ja nismo drugovi, drugi minus. Prvi sam.
sam ti oprostio, drugi si čao. Ja ti više nismo drugari uopšte, poenta priče. Me boli kurac za tri. Evo, napušiš se za reč. Ja ti još nisam, još jednom te nisam uvredio. Evo, ja ću ti još jednom te nisam uvredio. Jednom te nisam uvredio. Majmune, Agace, rekao si da puši kurac. Ti si indijanac koji bije slabije od sebe. Pa taj indijanac je neko koji je trpio ovde šest meseci torturu da mi neko jebe mrtvu majku. Ajde, priča ti. Hoću da ti kažem to. Na primjer, ne kažem ništa za Dina. Ok, sve korektno. Ajde, nekako ste. Ali kako možeš da to napraviš posle 7 dana da se odmah mu daješ 3000, ali meni 2 Dini? Dino je dobio mali budžet. Ne, ali ne, i da ga... Ne, ajde, dobro, 2000, dobro, 2000. Mali budžet. Ali ga sada više nekako kao da ga poštuje, ceni se više. Ne, mi imamo korektan odnos. Da. Kako to možeš posle 7 dana? Pa kako ne mogu? Ja sam takav. A šta sam ti ja napravio? A ti si se pljuvo tamo tuko svim. Nema veze, mi smo okej. Okay. Dino je dobio mali budžet. Ne Dino. Pa dobro, ali kako god, rečima. E, klub si, ne mogu s toga. E, to je pravo. Radi se na primaru rečima. Kako god. Imaš pravo da zameriš. Ne, pa. Pokazao si, brate, loše delo. Jedno je loše. Šta je loše to bilo, da nije bilo za Dino? U trenutku dok mi neko pali stvari, bacao jezero, ti hoćeš da tog nekog dovedeš tamo. Te, bra. Znači, meni je paljenje stvari ono što sam doživeo najgore nešto ikada u životu, vero ti. A dobro, nisam ja tu bio pored. Ja sam sinoć to govorio na intervju da ja takve stvari nisam. Ja sam tebi rekao šta ti zameram. To je da ti meni zameraš da mi kažeš šta god. Ja u ovom trenutku ne vidim više brata od malog budžeta. I to je to. Dobro, dobro. Znači, ispo si pička i to je to meni. Okej, ti si ispo kurtončina najveća i smrad prema mene. Što sam, što? Ti si pička veća ispo. Dobro, boli me kurac za tvoje miše. Ti si dečko hteo kad meni pale stvari da ideš da prebaciš nekog. Za 10 soma dinara. Za 10 soma. Ne, kažu 5. Kažu 5 soma dinara. Nije ni 10. A ne, ja sam rekao zato što ovo mene se... Ja sam pičketira, ti si Kurton, to je to. Kurton si ti, znaš, to je to. Ok, super. Super. Ne, nećeš dobiti malo, može ti si dobiti sve. E, čekaj, idem na... Daj mi velike budžete.